Pripremila sam 250 grama zlatnog lanenog semena i prvo ću ga samleti u mlinu za začine. Ovako dobijeno brašno od lanenog semena sipam u činiju i na isti način samlećemo i ostatak semena. I evo samlela sam laneno seme i dobili ovako fino brašno. I reći ću vam da 100 grama lanenog semena ima 18 grama proteina, 28 grama ugljenih hidrata, 27 grama vlakana i masti 42 grama. Dodat ću i 40 grama psilijuma. Psilijum se koristi za beskvasna testa, sastoji se uglavnom od vlakana i služi da se testo poveže, da se ne bi raspadalo. Dodat ću 2 stupene kašike čija semena. I reći ću vam da čija seme je izuzetno zdravo. Na 100 grama sadrži 42 ugljenih hidrata, od čega su vlakna 34 grama. Proteina ima 17 grama i 31 gram masti, od čega preovlađuju i omega-3 masne kiseline. Bogato je gvožđem i magnezijumom. Čija seme nema glutena. Dodat ću i soli, so stavite po ukusu, ja ću dodati 1 kašičicu. Dodajem i 1 kesicu praška za peciva. Kesica praška za peciva ima 12 grama. Mnogi od vas su me pitali da li je to kvasac. Prašak za peciva nije kvasac, glavni sastojak praška za peciva je soda bikarbona. Promešat ću sve suve sastojke. I dodajem 320 ml vruće vode. Pa ćemo sve to lepo umesiti. I sad ću dodatno umesiti rukom. Umesila sam testo i jedan kalup premazat ću sa maslinovim uljem. Ovako sa svih strana. Testo stavljam u kalup i ovako ću ga razvući svuda sa rukom. Premazat ću testo sa maslinovim uljem. I odozgo posuti sa malo zlatnog lanenog semena. I ovako pripremljeno odnosim u prethodno zagrejanu rernu na 180 stepeni da se peče 50 minuta. I evo nakon 50 minuta pečenja hleb je gotov i ostavit ću da se ohladi. Izvadit ću sada hleb iz kalupa. Vidite hleb kako se hladi, tako je isplasnuo i nemojte to da vas uopšte buni. I sada ću iseći naš hleb. I evo isekli smo naš hleb. Vidite kako on izgleda. Hleb je izuzetno zdrav i pogodan je za osobe sa dijabetesom i insulinskom rezistencijom. Odličan je za sve one koji žele da se hrane zdravo. Hleb neće izazvati nagle skokove šećera u krvi, a samim tim neće biti ni naglog insulinskog odgovora. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Ovde imam domaće jabukovo sirće od divljih jabuka.
Dokaz da je domaće i organsko jabukovo sirće je dokaz da na dnu boce nalazi se talog koji se sastoji od bakterija sirćetne kiseline i koje nazivaju majkom sirćeta. Zatim ću u čašu sipati vodu. 1-2 deci. Zatim ću sipati 2 do 3 kašičice jabukovog sirćeta u vodu. Promešat ću i reći ću vam da jabukovo sirće snižava visok krvni pritisak, čisti krvne sudove, sprečava nastanak krvnih ugrušaka i kontroliše šećer u krvi. Ovako pripremljen napitak uzima se sat-dva pre spavanja, pije se 15 dana za redom, zatim se napravi pauza od 15 dana pa se opet sve ponovi. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! U bokal ću staviti prstohvat sušenog lista crnog duda. Zatim će mi trebati 200 ml proključale vode. Dok čekam da voda proključa, reći ću vam šta sušeni list crnog duda sadrži. Sadrži etarsko ulje, gorke materije, tanine, smole, vitamin C, mangan, gumu, šećer i peptone. Peptoni su vrlo važni protiv šećerne bolesti, pošto rastvara belančevine u krvi. Voda je proključala i preliću je preko sušenog lista crnog duda. Poklopit ću i ostaviti 15 minuta da odstoji. Dok čaj odstoji, reći ću vam i o lekovitosti sušenog lista crnog duda, sprečava starenje organizma, upale mokraćnih kanala, bolesti grla i usne duplje, epilepsije, depresije, nesanice, vrtoglavice. Crni dud je i poznati lek za snižavanje i regulisanje šećera u krvi. I nakon 15 minuta procedit ću čaj. Pripremljen čaj sipat ću u šoljicu i čaj od sušenog lista crnog duda odličan je u lečenju anemije, virusnih infekcija i cevnih parazita. Ovako pripremljen čaj pije se nezaslađen 3 puta dnevno. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!